かないと思う。だから多分それ今回だろうとしてるけど、永遠パンチができました。やられたら多分。だからってコピューのスタラリーに行かないなって。お前ピアノ。多分、どうだよ、どうだよ。あ、そうか、スタラリPijani kandidat, evo što bučava, bojica u tri iskle. Nije mi sam stavio ovdje, krute, evo. Pravac, ono ne zna, vidi, gdje će ovo, ne može ovo niko loš nikad, niki ovo će izaći. Vidi ono, sve što. E da zna kome se ubaciva. Majko, ja vidim, ovo se je što postavio. Ha? I treba ga policija utres ključiti. On nema orientacije, on je pijano, ali nije smozgan kandidat. Psiholog. Nije mogo ne kocke poravnati, ono nema pogadljica ljekarske, jel? Nema šanse. I satrče ovdje. Dobro, pravcu ne može držati, pravac ne zna. On bolje je bio, on bolje je bio u skijanj. Ti čuvam stojanje da ga ne opali, neko da uzmu od niće ga na tebe. Snim to. Gdje će ga biti? Ima što bučao, ne pojma šta je to, ima samo kupore. Pa držimo ti volan iz staništi, uči ga ne smetaj. Ja bo reći, vjerane, nisi za ceste, hajmo mi, mi ćemo na pogon. Vim taj bud. Sašta ćeš mi se cijeli. Pa može li malo, ne može ono 10 metara pravilić. Pijet, ne može pijet. Pozim sad ovdje tamo. Na jem ti mene ako nisi pjanio bojica jedna. A pjani garant nema šta će. Ne može li za čovjek bolestan, ne može on to povladati. A razumijem ja da ovo ne može, ja ne razumijem šta je s ovim. Ne može šta imaš. Ona ima postotak, vjerojatno što ga piče da ga pa. O, teško, što je to? Uči ti sto i naš fakultet. Treba policiji pokazati. Ne mora održati, jednostavno održati, ne mora promaciti. Ne da, mi je zavio mentalno da će može zaustaviti. Sad će tamo ovo. Smije doma, te što moj ljubi. Jer gano je da ga pušća da li iskreći. Kako će tamo? Mišli će ga neki. Ovo je ovo.